Malo prije čitam za ovu trku, kažu ukoliko želiš da se iznerviraš ili da pojedeš monitore ili kameru ili miš ili tastaturu ili ovaj mikrofon, možeš slobodno da igraš. Pa ja sam baš raspoložen nešto za tog, šalu na stranu, daleko da sam raspoložen, ali šta je tu je. Sve u svemu, braćo moje, dobrodošli u drugu epizodu u koju je Šonadin brat najebao. Znači da prostite, tako je kako je. Vidite li vi šta mene ovdje sve čeka? Svi ste mi tražili i pisali Šonadine brat, te moj snima još gdje igraš parkour s autom, ovo ono, e pa evo ga, istog razloga želim na ovom klipu da vidim 14.444 lajka i logično lupite taj subscribe i upalite to zvonce, razumiješ me brate moj, opa, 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 aj, dočekaj se, bravo, bravo kralju. Znači ljudi moji, odlično je krenulo, još uvijek nisam nigdje se zeznuo. Znači, da ne bi sad ovog ovdje govneta, zeznom se sigurno, ali dobro je, super, znači lagano, lagano, pa halo, pa kako se ja penjem ovdje po ovim zidovima, pa ja sam Spider-Man, znači ja sam jednom riječju Spider-Man, znači polako tu, oj, joj, dobro je, znači slučajno sam upalio radio, ali nema veze, šta je ovo sad, Rocky, halo, ne seri, oj, dobro je, okrenj se, pa nemoj mi to rad, dobro je, pa nema veze, tek sam prvi put pao, nemoj mi to rad, molim te, ajde, to, pa nije baš to, što nadne, nije baš to. Idemo dalje, ja sad kad bi ovo nekako mogu iščitovat, rado bi ja, pa znate vi Šonadin brat da uvijek traži neke prečice, razumiješ, kako bi se moglo šta da iščituje, pogotovo u ovim nemogućim trkama. Znači za sad nije nemoguće, realno, znači nije nemoguće, moguće, opa, nemoj mi to rad, pa nisam vidio, pa što nisam gledao. Joj, ljudi moji, joj, valja mi sad sve ponovo ovo, znači sad mi valja sve ponovo, ali bitno je da mi auto ima snage, inače ako se pitate zašto nisam uzeo neko drugo auto, e pa nisam mogao, jebi ga, brate moj, bilo samo ovo govno, bilo samo ovo, vidiš, ja. E, Šone, budaletino. Pa ljudi moji, ovo je prejednostavno, znači bitno je da idete što bliže ovdje ivice, razumiješ? I onda u tom slučaju prećete isto kao Šonadin brat, to je to, like, klipenzi, bitenzi, štehenzi, gehenzi, mehenzi, molim šta pričam, ja ne znam, znači Šonadin brat je pobudalio načisto, znači pobudalio je načisto i gdje sad trebam, znači ovdje, dobro, samo lagano. Op, sleti, pa to je sjajno, malo sutra, evo nešto me ujede za nogu. Uozbilji se, Šone, brate moj, uozbilji se, pređi ovo, bolan, pa ja ako sad pravim greške ovdje, mogu tek da zamislim šta će da bude gore, znači ne čini mi se dobro iskreno, gdje sad? Evo strelca i checkpoint je dole, pa ti si kralj, Šone. Molim te, sleti kako treba, bravo kralju, bravo legendo. I šta sad, opet sam se zeznuo, pa to je odlično, pa da, pa kako nije, pa sasvim je logično da bude checkpoint odmah malte ne jedan do drugog, razumiješ, znači šta je tu je, ajde sad ako ga ne uzmem, znači neću nikad, bravo. Dobro, i tu je još jedan checkpoint, bukvalno ne držim ništa, jel i tu dole checkpoint da vidimo, nije baš tu, ali tu je, razumije, znači tu je, Rocky, ništa se ne skiraj, dobro, i da li vi vidite... Ja očigledno da ne vidim, znači krenuo sam da kažem da li vi vidite ovdje ove neke uske puteve, međutim ja ne gledam gdje treba da gledam, znači dobro. Pa šta je ovo, bolan? Pa šta je ovo, ljudi moji? Halo, jel meni tastatura ne radi? Ja ne znam šta se ovdje dešava, jel se ja toliko retardiran? Ja držim slovo A da idem lijevo, razumije što je sasvim logično, međutim, iz nekog razloga, u sekundi ovo govno prestane da ide lijevo, razumiješ? Ne znam šta se dešava, sad sam prebrzo išao, Šone, uspori malo, spusti loptu, međede. Ma to je to, pa ne možeš se sad zeznut, pravo? Bravo, znači polako.
Jebote, fuzbal. Nemoj, molim te. Nemoj. E, halo, braćo, znam da vam je smiješno, ali meni iskreno nije. Jel moguće ovo? Ne! Vidi! Zabo! Halo! Sve ću polubat. Poješću mikrofon. Poješću... Ne znam, nija šta ću pojest. Jebote, fuzbal, pa ja mislim da samo ja mogu da filam gdje niko ne može. Znači, ja ne znam jel onda bio zid neki ili šta je se desilo, ali nisam uspio da pređem. Još to je najgori, izađem ja iz kula ako bajagi ne bi liščit ovo i desi se što je se desilo. Znači, dobro je, još najbolje da me je ubilo sad ovo borence i to bilo odlično. Znači, concentration, molim te. Dobro, imamo još ovih zidova. Pa de ti gledaj, gdje ne treba, bolam, pa nemoj smir se, ljudi, ako se pitate, ja nisam iznervirao, znači nisam se iznervirao, mislim iznervirao sam, kako se neću iznervirat, nije trka toliko teška koliko sam ja danas smotan, bolam, pa šta ti je, ajde šonad, ajde, sad ili nikad, gdje trebam, aha, trebam ovdje, dobro. Dobro, znači ponavljaju se malte ne stvari, ovo je već drugi put da sam ovdje, super, mislim, ne baš ovdje, ne znam šta pričam, šuti, au, šta je ovo, joj, prpa je ljudi, izgleda da bi ja ovdje trebao malo da oskočim, bravo, koči, dobro, sad ćemo ovdje. Bravo, sad imamo drveća ovdje neka, bravo, pa meni je samo drvo u životu trbalo, znači drvo i to je to, međutim, što je najvažnije od svega, ovo nije teško nikako, bravo, dobro je, znam si da me sad ovo dekoncentrisalo, ili da sam pao zbog ovog, pa ubio bi se, znači tačno bi se ubio, bravo, ljudi moji, ja sam master, ne, realno ovako kad pogledate, ja sam master, znači ja prelazim nemoguće, ja ne znam šta je ovo ako je nemoguće, ovaj kreator što je pravio ovo, zajebuje se u samom naslovu ove trke. Hoću da kažem u opisu ove trke, dobro, sad izgleda trebamo na put. Znači, wrong way, šta bila wrong way, halo? Boga mi, ovdje ja ne vidim checkpointa, znači da bi trebao da restartujem izgleda. Ma nije mi jasno, perfektno sam odradio sve. Gdje sad letim, halo? Sad letim izgleda na drugu stranu. Ljudi, jel ova mapa malo trulerska, šta se ovdje dešava? Ne može ovo biti, brate moj, znači ne može ovo biti nikako, čekaj da ja vidim gdje je checkpoint. Ljudi, braćo, pogledajte vi gdje je checkpoint. Pa kako bolam da ja dođem do njeg, pa nemoj, ne moš mi ovo rad, čekaj, restartujem ponovo, idemo još jednom idemo da pokušamo, Halo? Halo, izgleda stvarno jes malo troleška mapa, ali malo, samo malo, nije strašno. Sad treba lijevo. Au, Rocky, ne ser. Dobro je, šuti. Tu smo, što je najvažnije. Znači, sad me je totalno ovo zbunilo, okretuo sam se malo prije izlijeto i odjednom sam nekako pokpio checkpoint. Dobro, pokpio sam i sad checkpoint i... Da vidimo, ajoj, ovo što ne volim ja vama objasnit ne mogu, znači, ove uske stvari, razumije, znači ja sad moram, vidiš ti, koliko mi je auto širine, toliko i ja moram, brate moj, da idem, što je realno gledajući neizvodljivo, čekaj vam, možda je ovo pravac, da opičim ja po gasu, no idem opić po gasu, nemoj, Skakuće, ne valja, Roki, ne valja, skakuće govna i poravnaj se s ovim i ajmo sad. Au, očigledno da ravno nije, znači ovako ne može, što bi bilo, da moram sve polako, znači sve polako, nema problema, Roki, ajde. Dobro, ovo me malo ovdje zbuni, ali nema veze, dobro mi ide, super mi ide. Ispravi ovamo malo, bravo, to je to, pa ne mogu se ja sad zeznuti, jel tako, to je to ljudi, u liniji sam, braćo, ne, teoretske šanse sad, molim te. Eto,
govno odskočilo, udari karambulkom od ovo ovdje, razumiješ, evo od ovo, preko čega upravo prelazim i šta se desi, desi se to da sam failo, nema veze, bio sam toliko blizu da sad bi mogao da budem ponovo tu. Samo ako ne padnem, razumiješ, mislim što je sasvim logično. Znači sad ima da udarim po gasu, nemoj sam da se zeznim, bravo. Bravo, ljudi, ko je prešao, što nadim, brat, hvala lijepo, lajkujte klip, braćo, idemo dalje, samo jako, samo hrabro, tako je, znači, ovo je i više nego jednostavno. Halo, ne vidim, pa kako ću, bola vid kad ne vidim, šta? Idemo, znači posljednje govno, pa ne moš mi fijelat na posljednjem govance, to bolam, pa halo, nema veze, nema problema, pa ja vidim šta ova mapa, ova trka želi da postigne, ovaj kreator šta želi da postigne, da se iznerviram, e pa neću, mislim nije da se nisam malo iznervirao, ali nema veze, halo. Halo ljudi, ja smišem, znači hoću da ga mrdam, on neće da se mrda. Mislim, mrda se on, razumiješ, ali neće kameru da mi pozicionira onako kako ja hoću, to i jest problem, nema veze, znači samo usporeno i bez žurbi. Nemoj. Ispravi materi. To, Rocky, to brate moj, gdje sad, Au ljudi moji, koliko vidim nije dobro, ali nema veze, znači možda i jest dobro, opa. Dobro, mislim da sam uzeo checkpoint, znači čuo sam nešto, to je to, bravo, idemo. Ne idemo ponovo ove uske putanje neke, razumije što mi se ne sviđa, ali ovaj put ima iskretanja, brate moj, znači ovaj put ima iskretanja, znači ne valja. Pa ne valja, pa fino kažem, ne valja. Molim te, to je to, bravo, super ljudi, pa super, to je sjajno, uspio sam da skrenim jednom. Skreći, hajde, bravo, to je to, sjajno, sad ispred mene samo pravac, znači, samo ispred mene je pravac, znači sad ako se zeznem, to je to, oj! Prni u srce sam prijeći. Dobro je, što nadne usreću se. Mislim, usrećeš ti na kraju. Dobro je. Nije dobro, ljudi. Ima još ovih zavrzlama. Hajde, ljudi, ne imam ja auto snaki. Povuci. Opa. Tako je, šut. Nije tako, nisi još uzeo checkpoint. Ajde, sad ili nikad, sam ponovio ono s početka, bravo, to je to, sad ovdje lagano, mogu malo gasa da dam, ne mogu, možda i mogu, koč, dobro, skreni, to, jedno checkpointa gore, znači nemoj molim te, sad, sve u rad sam, nemoj se zeznut, opa, bravo, Nije moguće, ljudi moji, uspio sam da pokupim checkpoint, znači ima još ovoga, ali nema veze, nek sam ja ovo prešao, pa nek sam ja sam sebi živ i zdrav, razumiješ, bravo, joj, mislio sam da ovo iza nikad neće prijeti, znači ovo što sam malo prije prešao, iskreno ne znam već koliko snimam, ali šta je tu je, braćo moja, ukoliko se facecam ugasi, nema veze, drži se, pa nemoj me sprdat, čovječe, nema veze, idemo ponovo, op, ovako, evo ga ljudi, moj facecam se ugasio, ali bože moj, šta je tu je, znači skoncentrisan sam maksimalno, braćo, imamo tu još jedan skok. Ajde sad. Opa. To. To je to, ljudi. Evo ga, checkpoint ispred mene. Opa.
finish, finish, to je to, legende moje, kraljevi moji, prešao sam trku, idemo dalje, mislim ne idemo, to je to što se tiče ove brutalne epizode, bilo je napeto, znači nije da nije, ali, bože moj, znači da nisam imao ove cvike, vidite ove cvike, znači, nema teoretske šanse da bi ovo prešao. Sve u svemu, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, like, share, subscribe i to je to, veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro, pozdrav.